Može. Ajde da probamo koliko ispod jedne kućice ima mladog krompira. Miroslave, vaga, pa da... dobar je. Evo ga, vidi. To je sve ispod jedne kućice. Da, sad ćemo da izvagamo da vidimo tačno. To je mladi krompir, nije to još. Još bi on trebao, ali dobro. Dobro. Ajde sad malo... Ili ima još šta dublje? Evo ga, vidi. To je cela... To je sve ispod jedne kućice. Da. Sad ćemo baš da vagnemo da vidimo koliko je teško. Ništa, znači stavljamo sve, to je stavljaš sve u kesu pa ćemo da važemo. Tako je. Šta misliš koliko ima? Pa ima tu do 1,5 kg, 2. Misliš, a? Ajde, ja ću reći 1,2 kg. Ovo je pravi ivanjički krompir. Misliš da i to ima ulogu? Kako nema. Ajde, vidjet ćemo Sjeme, sada. prskanje koprivom. Da. Evo ga. Evo nas na vagi. Koliko ima? Tačno 2 kg. Evo vidiš ovdje. Aha, ovdje ćemo gore. 2 kg tačno. Tačno, znači ispod jedne, boga mi, dobar. Ja sam mislio da ima manje. 10 kućica, 20 kg. Ja sam mislio da ima manje.